Nemoj biti neutralan. Imaj svoje mišljenje. Like ili dislike. Ali klikni. Dobrodošli u našu novu najavu za novi spektakularni, nesvakidašnji, najčudniji, najbizarniji video. U svakom slučaju bit će jako ljubo, vidite po ovom ovdje. Mi se nadamo da će obradovati. I mi se nadamo da će nas svi. Vidimo se, barimo vas, čao!